Vozilo marke Maz ima rezervoar za vodu kapaciteta 6.500 litara i rezervoar za 400 litara penila, pumpu visokog pritiska i tri izolaciona aparata. Može se koristiti samostalno u gašenju požara, a zahvaljujući dodatnoj opremi da se koristi kao prateće vozilo za dopremanje dodatnih sredstava za gašenje požara. Ima i prohromsku cisternu koja može da se koristi i za prevoz vode za piće. Vozilo je novo, znači ovoga puta smo uspeli da opremamo i jedinice van sedišta brigade, znači da u Kniću po prvi put stigne novo vatrogasno vozilo koje će ovde biti smešteno i odavde će intervenisati pre svega na teritoriji opštine Knića po potrebi i na drugim mestima jer ovde rade profesionalci, pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac, odnosno vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Kniću. Vlada Srbije i Ministarstvo unutrašnjih poslova su, zahvaljujući angažovanju opštinskog rukovodstva Knića, obezbedili 250.000 evra za nabavku i opremanje vatrogasnog vozila. Po rečima predsednika opštine Knić Miroslava Nikolića, ovo vozilo biće od značaja kako za samu varošicu, tako i za sela koje gravitiraju ka opštini Knić. Mi smo danas svedoci da se isporučuje novo vatrogasno vozilo, prvo u našoj lokalnoj samoupravi ovakve namene i jedan veoma važan dan za nas u svakom smislu da ova jedinica ovde stacionirana u Kragujevcu pod komandom Sektora za vanredne situacije i vatrogasno-spasilačke jedinice Kragujevac bude opremljena kao što i obučena da bi mogla da odgovori na što više zadataka u 36 sela s obzirom da znamo da ova jedinica reaguje onda kada je najteže, onda kada je najopasnije, onda kada je najvažnije. Predstavnici vatrogasne jedinice u Kniću tvrde da će sa novim vatrogasnim vozilom povećati mobilnost i spremnost u akcijama gašenja požara i doprineti bržem spasavanju ugroženih lica i smanjenju materijalne štete.